Ne, to bi bilo mnogo drugačije da određeno da mi pozva sa strane da mi kaže, a ne ovako. To, nije, to za mene nije šmekerski postupak. Kraj svake priče. Ja sam tebi rekla nešto vezano za šmekera. Ali, nije tako, nije tako. Ali, sam isto tako sad rekla da će ovakav odnos ostati ikad biti slobodan jer ja nisam naučio veliku. Naravno. Ali to sam rekla, kako si čula drugačije? A ja čula drugačije. Ja sam možda razumela drugačije. I svaka čast, Valentina te baš odbranila, ti kažem iskreno, baš su likovali. Ponašat ćeš se kao što izgledaš, jel ti jasno? Kome ti treba komunikaciju? S kim ti treba da imaš komunikaciju? Ma daj bre. S Maja Marinković. Kad će to ljudi da shvate? Aj ponašaj se kao da jesi to što jesi. Možda se ponašaš tako? Hoće. Molim te. Šta si se iznervirala? Iznervirala sam se. Zato što sam se iznervirala. Neću da neko... onda mi prilazi Miljana. I zašto Miljana kaže? Kaže, jel ti tražila tvoja drugarica mišljenje? Koje mišljenje kaže? Ona je meni prišla i govorila šta će da kaže. Nemam za svemirski brod. A da, ali šta ona misli? Da se ja kompleksiram? Čoveče Boži, je. Ajde budaletino jedna. Razumeš? Gde si? Odo da spavam, ne bi. Volim. Ajde, ja tamo. Ajde, vidimo s posle. Ćao, Vaki. Daj za sam. Da znam. Ja nisam čula, nije. Prespava ti ko i ja.